Dobro večer. U današnjoj emisiji nam je gost Danijela Mihajlović iz Surdulice. Imajući čast da budem deo njihove grupe na Viberu koja je izuzetno aktivna, saznao sam za dosta problema. Međutim, u ovom trenutku ja bih vas zamolio da se fokusiramo na jedan od problema po vašem izboru i da krenemo da informišemo javnost o tome sa čim se suočavaju građani Surdulice, a šta se to pokriva tišinom nezasluženo. Izvolite. Dobro večer, hvala profesore. Zove iz Surdulice se javljamo. Inače, mi imamo udruženje građana koje se naziva Eko Surdulica. To udruženje je nastalo iz potrebe da ljudima skrenemo pažnju na koliko je bitno, na to da koliko je bitna čista životna sredina, pre svega čist vazduh, čista voda, čista zemljište. Ono što ću vam ja reći zna svaki čovek koji živi u Surdulici. Razlika je u tome što jedni ćute, a drugi o tome javno govore. Svako ko dođe u Surdulici oseti neprijatan miris, bilo da je to leti, zimi, jesen, proleće, i taj miris neprijatan se širi u naokolo, i to vikendom naročito. I svemu razlog tome je dim iz fabričkog dimnjaka, znači fabrika koja radi 24 sata, 7 dana u nedelji. Dim se ne osjeća samo ovako kada se udiše, nego se jasno vidi i vidi se čitavi oblaci iznad fabrike. I to naročito kada je nebo vedro, kada je sparno i kada nema vetra, znači to je nemoguće disati i u gradu i u okolini. Jedan od problema koji povećava problem disanja ovog nečistog vazduha je zbog toga što je Surdulica u kotlini. Znači nema gde da ode taj dim i onda mi smo, kako da kažemo, osuđeni da udišemo te čestice iz fabrike, kako kažu. Oni iz fabrike kažu da je to vodena para, mada mi po zvaničnim podacima koji imamo nije to vodena para, nego dim koji sadrži neke i opasne čestice, i to po nekoliko puta čak. Javno se obično uznemiri, pogotovo kada se, kako oni nazivaju, iz fabrike dešavaju ti incidenti ili akcidenti, odnosno kad imaju jači i izraženiji, kada se dim vidi jači i izraženije iz njihovih dimnjaka, tačnije. Postoje video snimci i zapisi o tome. Kada se dese ti akcidenti, mi nemamo podatke šta se sve ispusti u vazduhu, jer to je prosta matematika. Ono što se nalazi u vazduhu, to sve dospe i kroz vode, i u vodu i u zemljište. Ovo znači ostavlja velike i strašne posledice po zdravlje ljudi, što dokazuju je izveštaj iz bolnice iz Surdulice, odnosno rast broja obolelih od kancera na teritoriji Surdulice. Recimo 2007. godine, prema njihovom izveštaju, na teritoriji opštine Surdulice, inače Surdulica ima oko 12.000 stanovnika, 2007. godine bilo je obolelo od kancera 76 odraslih ljudi i jedno dete, dok znači svake godine taj broj je rastao. Recimo 2011. godine je bilo 172 obolelo od kancera, da bi 2017. došlo do toga da 316 za godinu dana obole od kancera i plus 8 dece. Znači ja ću da vam pošaljem taj izveštaj koji je zvanični iz bolnice, da pogledate. Dozvolite, Danijela, to znači da je praktično u toj poslednjoj godini za koju ste pomenuli, kada je bilo 316, praktično 3% populacije Surdulice je u jednoj godini dobilo bolest. Tako je. Evo što se tiče toga, 2021. godine u porodici nije samo jedan oboleo, to su po dvoje, po troje. Recimo, imamo primer majke i ćerke koje boluju od kancera. Znači, zajedno idu na zračenje.
U jednom intervju ja sam upoznala gde je majka i ćerka bolesna od kancera i od majke otac. Znači, svo troje, to je ista familija. Znači, devojčica u 16 godina preminula, majka se bori i dalje sa tim kancerom, a i deka je preminuo od kancera. Znači, deka je preminuo pre možda mesec dana. To je tako potresno koliko i to su, ovde su izraženi, kako kaže doktor Alek Račić, kaže karakteristični su ovde kanceri za zagađenje vazduha. Znači to su kanceri pluća, kanceri mekih tkiva usta i sve ono što se taloži iz zagađenja vazduha. Inače, Surdulica je bila vazdušna banja, odnosno imamo bolnicu sanatorijom koja leče plućne bolesti i onda je tu paradoksalno da imamo s jedne strane tako velikog zagađivača vazduha, a s druge strane imamo bolnicu sanatorijum koja leči plućne bolesti i to je, koliko se sećam, negde oko 2 do 3 kilometra vazdušnom linijom udaljena ta bolnica od fabrike. Hoćete mi reći kako se zove ta fabrika? Fabrika se zove Knauf. Inače, nemački je vlasnik. Što se tiče toga, on radi svuda po Evropi, ali u Surdulici je on javno priznao da nema filtere. Znači, ne koristi filtere koje koristi u drugim državama i u državama Evropske unije. Problem i kod fabrike Knauf u Surdulici što se nalazi između jedne osnovne škole. Znači, osnovna škola je bukvalno na 100-200 metara od fabrike, od tog dimnjaka. Znači, bukvalno nalazi se u dvorištu fabrike ta škola. Negde od 400 metara su udaljene 2 srednje škole. Znači, oko 300 metara je udaljena fabrika mleka i hleba od Knaufa. Dalje dom učenika je udaljen negde oko 500 metara od tog dimnjaka. Imamo tu naseljena mesta koji su, nema ni kilometar, znači to nije industrijska zona, znači od centra grada je udaljen, od centra grada Surdulica udaljen 3 kilometra, oko 3 kilometara, taj dimnjak. A kako je sama fabrika priznala, nemaju oni filtere, što znači da smo mi direktno izloženi svim tim česticama koje oni pustaju, a oni uporno tvrde da je to vodena para. I onda se dođe do toga da ne znamo kako to da njihova vodena para utiče da imamo ovoliko obolelih od kancera u Surdulici. Inače, Surdulica nije bombardovana osiromašenim uranijumom. O tome je pričali doktorka Mirjana Anđelković-Lukić. Ona ima i tekako dosta studija o tome. I pričala je, znači sama proizvodnja fabrike je veoma diskutabilna po zdravlje ljudi. Nama, radnici te fabrike, znači fabrika Knauf zapošljava negde oko 70 ljudi, znači. A kad pogledamo 319 ljudi koji 2017. obole od kancera, onda dođe da mi više dajemo svoje zdravlje da bi tih 70 ljudi radilo tamo. Što se tiče zdravlja i izloženosti ljudi koji rade u fabrici, oni tekako ima primera koji su oboleli od kancera. Ali o tome se isto čuti. Da, moraju da čute zbog posla. Da, vi u stvari, ceo grad plaća danak u krvi zbog toga. Recite mi, da li ste uzimali uzorke tih ispirnih gasova iz fabrike i da li je to prošlo potrebne analize? Što se tiče zvaničnih, mi smo kao udruženje već evo skoro mesec i po dana, znači oformljeni. Pre toga imali smo neka druga udruženja koja na kraju morali smo od toga da dođe da se mimo iđemo. Što se tiče zvaničnih uzoraka, ima na sajtu opštine Surdulica, oni su po službenom glasniku trebaju da mere 365 dana određene čestice.
Međutim, oni to ne rade, ne znam iz kog razloga, ali ono što se vidi i po zvaničnim, znači njihovim podacima koji nisu potpuni, kako da kažem, opet se vidi prekoračenje zagađenja. Da li tu treba kao lokalna samouprava da podnese prijavu protiv NN zagađivača? Da li to treba da se podnese neka prijava? Mi do sad ne znamo šta lokalna samouprava preduzima u vezi toga, zaista. Recite mi, kako ostatak Srbije može da vam pomogne? Ostatak Srbije može da nam pomogne tako što će pre svega biti upoznat da mi ovdje zaista imamo problema sa zagađenjem vazduha i nerazumevanje niti lokalne samouprave, niti države Srbije, niti vlasnika ovog preduzeća. Njima je bitno, znači evo sad ove godine da je proizvodnja Knaufa porasta 20%. Šta će to značiti za zdravlje ljudi? Da li će to značiti 20% više obolenja? Ne znam. Zaista mi želimo da znamo kakav vazduh u Surdulici dišemo. To je po Ustavu nama zagarantovano pravo. Imamo informaciju. Znači, ako udišemo zagađen vazduh, da znamo zašto to udišemo i kako da se zaštitimo od toga. Jer zagađen vazduh znači i zagađena voda i zagađeno zemljište, jer to iz vazduha negde završi. Gde završi, to završi na kraju sve u prirodi, a deo prirode smo i mi. Praktično završi na povrtarskim kulturama koje vi pojedete, završi na jabukama, kruškama, šljivama i voću koje vi pojedete, završi vašim plućima, da. I kako da napravim jedan rezime. Inače, samo da vam kažem, Surdulica je poznata po tome da se bavi da je jako razvijena privreda. Znači, svako domaćinstvo sadi maline, pre svega. Svako domaćinstvo ima svoju baštu u dvorište. Svako domaćinstvo ima proizvodnju neku. Bavi se pčelarstvom, bavi se vinogradarstvom, znači, ali to je sve tu. I tu je blizu i Vladičin Han, tu je još jedan grad blizu, gde isto je i tamo je povećan broj obolelih od kancera. Znači, nije to samo problem Surdulice, tu je veliki problem, jer ta fabrika radi 24 sata, 7 dana u nedelju. Znači, ovako, godišnje, u zadnjoj godini kada je podnet izveštaj, 316 odraslih i 8 dece je bolelo od kancera. Za jednu godinu, da. Da, to znači na opštinu koja ima 12.000 stanovnika, to je blizu 3% u jednoj godini. Gde su ostale godine unazad i ne daj Bože gde su ostale godine ispred. Imajući u vidu da lokalna samouprava ćuti, sasvim očekivano kao i ostalim delovima Srbije da bi zaštitili svoje fotelje i svoje kakva takva radna mesta. Međutim, i oni su izloženi tom zagađenju, ali misle da je plata koju dobijaju veća naknada nego rizik da kažu svoje mišljenje. Onda je jedino rešenje da ostatak Srbije traži da se zatvori fabrika. S obzirom da fabrika kaže da ne ugrožava, da, opština kaže da ne zna ništa ko ubija Surdulicu, a građani evidentno se razboljevaju i umiru na veliko. To znači da bi to trebalo rešiti onako kako se može, a to je da tražimo da se zatvori fabrika. 70 ljudi sigurno je da neće biti tako strašan gubitak kao što su već na 1000 ljudi koji su umrli zbog bolesti, a i koji će sigurno umreti i biti u toj cifri. Za Surdulicu bi bilo recimo idealno rešenje da umesto fabrike Knauf koja uvozi taj materijal gde se pravi ta kamena vuna, recimo se otvori umesto nje nešto što se tiče kako da kažem, prerade krompira za pomfrit ili
za prerada paradajza, znači nešto što bi bilo, od čega bi imali i građani Surdulice, odnosno meštani korist, ne samo radnici i meštani, nešto što neće zagađivati ni vazduh, a i meštani će imati od toga da žive. Recimo može fabrika za kečap, ne znam, nešto tako što se tiče... U Americi sam video da se u mnogim ovakvim slučajevima građani u pojedinim manjim varošicama udružuju, angažuju advokatsku kancelariju i tuže fabriku i državu za naknadu štete, koja imajući u vidu da je dosta ljudskih života izgubljeno, koja će ovdje biti više milijonska u evrima, naravno. Šta mislite, da li bi građani mogli da se organizuju i da se nađe advokatska kancelarija koja bi zastupala interese građana? Cilj našeg udruženja je da pre svega osvestimo ljude i kao glavni, kako ja kažem, vrh svega ovoga je tužba protiv Knauf na osnovu dokaza šta imamo, a to je ovaj lekarski izveštaj. Tužba, znači da se zna da mi ovde udišemo loš vazduh, da mi ovde imamo žrtve od tog lošeg vazduha, da mi ovde ne živimo, znači kad ovaj vazduh dišemo, mi ne možemo da se slobodno krećemo. Znači to je opet Ustavom zagarantovano pravo da mi imamo slobodu kretanja, mi nemamo slobodu kretanja. Tako da po više tih tačaka planiramo u skorijoj budućnosti tužbu, pre svega. Najlepše hvala, ostajemo u kontaktu. Naš gost je bila Danijela Mihajlović iz Surdulice. Hvala vama na